Beži bre u kurac bre. A? I pozdrav svima, ovdje Ćira, dobrodošli u novi klip. Danas igramo CSGO kao što vidite i tu je sa nama moj školski drugar Dalibor, čuveni Tarzan. Pozdrav Tarzane, majstore. Pozdrav. Pozdrav, pozdrav. Kao što vidite, stavio sam ovu fantomku malo, pošto sam ja terorista, a on je specijalac, pa ćemo malo da se pucamo i da mu bude zanimljivije. Zanimljivije, nije tu Zola da mi kaže. Ćeš da pustiš Tarzane iz početka ili ćeš ano da te rokam ovako? Majmunija. Odno da mi rokaš. I kao što vidite, krenuli smo, sad ću da plačeš. Kako biš uzimamo na G? Na B. Na A? A ne smiješ da se pomeraš. Jo, neko me viri ruka! Neko me viri ruuuu! BAM, brate! Headshot! Bravo Ćiro, bravo Ćiro. Ali ovo headshot bio, nije? Nije. BAM! Oprem. BAM! ONE! ONE EVERY! Nije smiješno, nije smiješno, mali! Ajde, G! Ajde, izađi! Usko! Da li ovako mo... Usko! Znaš da sam razbio usta od ovaj? Od čega? Ajde bre, G, uzmi! A jebem ti mater, uzmi! Pa mali! Pop, pop! Ajde bre, ej! A, ćeš nož? Ćeš nož? Dođi vam! Dođi vamo, dođi vamo, dođi! Dođi vamo, minđo! Dođi vamo, minđo! Či ćeš s mene nož? Emoj ti! Emoj ti, mali! Moraš još da piješ mlijeko za mene. Moša, ej. Mamu ti jebe. A ovi usrni pištolji dva, brate. A jebe mi mater, gledaj kakvi su. Usrni pištoljovi dva, ajde puni jebem ti ma. Uuuu, Tarzane. Ajde sad ću. 3-3! Pa jebem ti, pa ubi ga, pa ne... Kakav je? A što neće meni... Ej! Uuuu, kakav headshot! Kakav headshot, idi bre u đavola, Tarzane. Mora priznaš. Pa da sam pro. Aj kaži sad pred kameru, slobodno da sam pro. Kaži, moj drugar Srđan, Ćiri, Ćira. Moj drugar Ćira, mora, ješ malo da pije mlijeko. With me. Tu jebem, tu neću. A? Jao, on beži. On se predao, dečko. Jao, izađe. Izađe. Neću da ih... Moraš ti, moraš. Ne moraš. A daj bre, brate! Ćeš snož da ti zaholjam. Čekaj. Bam! Ovo je bilo u vugla, e. Kako sam ga i cepao. A šta je ovo sad? To je head. Fuck! Brother in arm! Kako se kaže već. Ovo da. Još nisam računao na me. Šta nisi? O, pa tu si, macane! Pa tu sam, macika! Tu sam! Tu sam!
Kako, brate, jebo te AVP više usta da te jebo. Tu si matika! 9-9. Kako se borimo ja i Tarzan? Kako? A što sad jedeš govna s taj AVP? Jebo te AVP. De si Minjo? Bam! Ej, Kiro, to nije fair. Jeste, to je fair. A ovo je fair! A ovo je fair, brate! Ovo je fair! Pa, brate, stao si tu na otvoreno. Kao, rekao si mi, evo ti kill. Ijao! Šta je, bro? E, bre, kako ja igram ovo? 11-11, a? Da li ću preći u vodstvo? A jebem ti mater ja kad se zezam. A što se zeza, majmun sam. A daj bre, brate, šta se smeješ ti, majmune? Gledaj bre, ovo bro, ću pojadem ovaj mikrofon. Beži bre, u kurac bre. A? Znao sam da će da lupeš. Šta si znao, bre? Kako te roka? Može nemaš. Nema, ali ovo zadnja runda. Kijao, Tarzane. Pa ti sad ne možeš da pipneš, bre. Gde si, ej, ajdi, zađi. Ja pritiskam ko na GTA 5, ono, da se raspavnam. Ajdi, zađi ti. Moja baba je izbavila. Aha. Ajde bre, 15-15, a? Pa, moju babu da... Priči ti za tvoju babu, a? Da. Tvoja baba, šta tvoja baba? Moja baba je... A? Žano godine, sam ti bilo... I jao, ej, Tarzan, idi molim te, sutra u školu kad idemo, ovo će da bude... Imaće šta da se priča sutra za školu? Imaće, vero. Ajde, jadi govno. Dokle se igra, bre? Još 28 sekundi, a? Ej, ovo nema, ovo nije fair, brate. Ijao. Ijao. Kako? Znači, ne vera. Po lepo. Ne vera, znači... Aj, sve razumem, ali ovo da mu... Ovako da mu piješ. Jadi go, ej, pa daj meni AVP, bre. A mališa! Terrorist win! Terrorist win! Terrorist win! Pobjeda, ljudi moji! Pobjeda! Tako se to radi! Vidite kako se pobeđuje Tarzan Dalibor. Tako, Tarzane? Bravo. Da, da. Da, da, ne. Revanš ćemo u drugom klipu. Ništa, ljudi, to je bilo to za ovaj klip. Ako vam svidio ovaj klip, obavezno ostavite like, share i subscribe. Također pišite dolu komentara kako vam se sviđa ova fantomka, a mi se vidimo u sljedećem klipu. I pozdrav! Prijatelji moji, ako vam se svidio klip, ostavite like, share i subscribe. Također pogledajte i prethodni video. Vidimo se.